Božji blagoslov. Kad je Bog stvarao svet i sve što je na njemu, pitao je šta ko želi. Drveće reče: želimo da rastemo visoko i da se razgranjavamo, po tvojoj volji i zapovestima da plodove rađamo, i Gospod ih blagoslovi i beše tako. Trava zaželi da budem zelena i da cvetam, a kad ostarim da me ljudi pokose i daju stoci. Polja rekoše: mi želimo da nas ljudi oru, da po Božjoj zapovesti usev rađamo, da se svet od nas hrani. Da ste blagosloveni i uvek se plodili, reče Gospod. Onda Gospod upita kamenje: šta vi želite? Da ostanemo kakve si nas stvorio. Mi ne želimo ni da rastemo, ni da se zelenimo, ni da plodimo. Kad je tako, reče Gospod, neka ste od mene prokleti. Budite neplodni, uvek ledeni i okamenjeni.